Draga braće i sestre, časni otci, pomaže Bog, srećna slava i dobar dan. Želim svim Piroćancima da čestitam gradsku slavu, da se zahvalim časnim otcima i svima koji su učestvovali u litiji i reče jednu lepu reč otac Serafim, želeći svima vama napredak. Ako se osvrnemo od prošle gradske slave koju smo na istom mestu u isto vreme prošle godine slavili do sada, svi oni koji su na neki način učestvovali u litiji, napredovali su. Svi koji su pošli u novi razred školski, napredovali su. Svi koji su se oženili, udali, dobili prinovu, dobili unuka, napredovali su. Ja želim da tako napreduje ceo grad, da svi vi napredujete, a ako pogledamo baš grad i infrastrukturu, mislim da smo zaista svi napredovali, da treba da budemo zadovoljni. Ja neretko, odnosno retko koristim krupne reči, ali mislim da je sumirajući razvoj grada od prošle gradske slave do ove, ovo je jedno od najuspešnijih godina u istoriji grada. Pogledajte i oko sebe, hotel se obnavlja, nova fabrika Tigar je obnovljena i svi koji su tamo zaposlili napredovali su. Stanovi se grade, uskoro ćemo otvoriti most, bazen ćemo otvoriti i mislim da svi imamo razloga da budemo zadovoljni što živimo u ovom gradu i nadam se da ćemo svi utkati svoj trud da još više napredujemo. Srećna vam gradska slava i sve najbolje. Hvala.